Evo, ja sam ponosan prvo na sve ovo što si postigla, ponosan sam kao Piroćanac, znamo se dugo, znam te od malena kad si igrala i fudbal, znam tvoju porodicu, ponosan sam na Sašu Sokolova kao fudbalera, a u ovih dana tamo u Bidgošću mi Piroćanci smo bili presrećni ako ti kažem da sve objave koje smo mi postavili na portal ukupno preko 25.000 poseta ima, što je veliki rekord za nas, koliko ima poruka za tebe, komentara, koliko onih srca, ljubim te, volim te i tako dalje, sve tvoje rukometašice, drugari tvoji, tako da, jednom reči, ponosni smo na tebe. Drago mi je da je tako. Reci mi, ajde odakle pođemo. Bio sam ja ono kod tebe u Beogradu, razgovarali smo o koplje, olimpijada i ja sam negde potajno se nadao, znajući te od malena, da je sprint tvoja najjača snaga. Međutim, treneri su videli koplje i ti si koplje bacala. Kad se presekli da se okreneš i sprintu, to je kraljica svega. Pa, sprint smo odlučili da krenemo da trčimo prošle godine, dok je bila korona, odlučili smo da se posvetimo još jednoj disciplini, ali ipak nije ispala jedna, nego su ispale dve discipline plus koplje, znači tri discipline. Dobro, ali ti si bila svesna, kao rukometašica nisu mogli da te stignu kad pobegneš po desnoj strani. Jer ti padalo na pamet i dok si trenirala koplje, da, ma što ja ne bi na stazu? Ma naravno, ja sam od uvek želela da trčim 100 metara, to je ipak ljubav koju sam trčala još u srednjoj i osnovnoj školi kada smo se takmičili u Pirotu na međunarodnom republičkom takmičenju, ipak 100 metara je 100 metara, to volim, ali jednostavno okolnosti nisu bile takve da u početku počnem da trčim 100 metara, ali vremenom je došlo sve na svoje. Ajde, prvo ćemo o 100 i 200 metara da pričamo. Prvo, malo pre sam čuo na RTS-u da si imala prvu proveru u Novom Pazaru. Tako je, prošle godine u Novom Pazaru to je bilo državno prvenstvo za redovnu atletiku, gde sam ja imala pravo da nastupam kao član Crvene zvezde, gde sam prvi put istrčala 200 metara sa rezultatom 26.72. To mi je majka rekla, tad nisam bio siguran, sad si pomenula, za zvezdu si trčala ili kako? Tako je. Da, pošto sam za redovne ovde prijavljena za AK Crvena zvezda. Dobro, reci mi kako je tad bilo? Tada sam ušla u finale, pošto je trka kasnila nekih sat vremena, došlo je do nekih promjena, ušla sam u finale i u roku od pola sata trčala finale sa rezultatom 26.92. Na 200? Tako je. Da. Se sećaš nekih rezultata tvojih ovde u Pirotu, stotku, kako si trčala ili na školskim takmičenjima? Hoće napravim tu neku razliku tada i sada? Pa iskreno ne sjećam se koji je rezultat bio tad u pitanju, ali sam na mnogo višem nivou što se tiče tehnike i snage i brzine. Verovatno je negde bilo oko 14 nešto, ali nisam sigurna, tako da ne mogu tačno da vam kažem. Dobro. Kaži mi, ti imaš svog trenera za koplje i sad tu imate saveznog kapitena ili saveznog trenera, kako se zove onaj broj 1, i kad ste odlučili i ko te preuzeo osim ovog trenera za koplje? Ili si u Zvezdi trenirala šprint? Ne, moj jedini trener je Bojan Ilić, sa njim radim i 100 i 200 i koplje, on je jedini trener koji me vodi. On je trener ovde na paraatletici, je li tako? Tako je, on je trener i u AK Crvenoj zvezdi. Dobro, ti si i član jednog kluba u Beogradu za paraatletiku. Tako je, ja se vodim kao član atletskog kluba Pogledi, koji je konkretno vezan za osobe sa invaliditetom. Dobro, i na trenizima kako je išlo stotka i 200 pre nego da kreneš za Bidgošć? Iskreno, mi nikad nismo išli maksimalno 100 i maksimalno 200, uvek su to bile neke deonice sa zadatkom, sa realizacijom tehnike i svega što ide u sklopu sprinterskih disciplina. Ti si otišla nekako nečujno, makar ja obično volim da znam uvek gde si i kad se takmičiš, tako da kad sam sa Danielom, tvojom majkom, razgovarao,
naravno ona je na Islandu, na Messengeru smo kontaktirali, ona mi je rekla da ćeš 200 da trčiš, što me prijatno iznenadilo i prvo ti kažem, nekako sam se potio, sećaš se šta sam ti napisao, 2 plus 1. Da, tu sam mislio na dve zlatne, jednu srebrnu, iskreno za Skoplje nisam očekivao zlatnu. Ali ova trka na 200, to je jedan novi izazov za tebe, ogroman stadion, evropsko prvenstvo, šta si rekla sebi, Saška, idemo da ih dobijemo. Ova Ruskinja ima odličan korak, dobro trči, ima tu još jedna koja je treća bila. Jesi ih onako pogledavala, more, sad ću da vas razbijem ili ja znam tebe kako si? Pa nisam išla sa tim stavom, ja sam sa trenerom imala dogovor da trčim svoju trku, da pratim svoj ritam, da iznesem trku kako ja najbolje umem. Bio je dogovor da prvu kvalifikaciju samo prođem stazu, dostim stazu, da vidim kako je, ali jednostavno staza me nosila i bila sam na 200 od evropskog rezultata. Te kvalifikacije, o tome malo znamo, kako je to bilo? Da, kvalifikacije su bile kada sam istrčala 25-51, tada sam ušla prvo u kvalifikacijama, to je bila prva kvalifikacijona grupa. I šta ti je to pokazalo? Ja, to je samo pokazalo da smo spremni i da možemo, da se trud isplatio i rad koji smo uložili, tako da videli smo da može u finalu i da će finale biti vrlo, vrlo zanimljivo. Ja sam gledao ove rezultate njene, ova što je bila druga, prva u ovoj prvoj trci kad je bilo, strepeo sam malo, međutim, znaš šta me oduševilo? Prvih 100 metara si išla oprezno i onda u tvom stilu onaj finiš, to je neviđeno, to do sada nisam vidio, prosto sam imao utisak da cela ideš napred da prođeš, prosto si nosila telo. Upravo tako, opet 200 metara je nešto što najviše volim, samo krivinu, izlazi iz krivine, tek kad izađe iz krivine vidi se ko je gde i zašto je spreman. Tu si bila jedno dva koraka kad ste izašli i kako se približavala cilju, ja sam prosto se osetilo, dobit ćeš je. Jeste bilo za pola koraka ili ne znam koliko, ali tu je to, Saška, što ti imaš, što će od tebe i dalje praviti vrhunskog sportista. To je to što imaš u grudima, u srcu. Drago mi je da imate takvo mišljenje. Jednostavno, 100 i 200 metara tu odlučuju delići stotinke, tako da nema kalkulisanja, ide se svim srcem. Ali ono što si ti uradila, da smanjiš, ja sam računao, nisam neki matematičar, 27 stotih si skinula, to je neverovatno. Nisam ni ja računala, ali važno da je prošlo sve kako treba. Jeste, ali taj najbolji rezultat sad tvoj, pretpostavljam da je to i rekord naš, srpski. Za paraatletičare, da, ja sam jedina koja je trčala od žena što se tiče paraatletike. Dobro, reci mi ova stotka, osvojila si zlatnu medalju, sad su svi pogledavali na tebe, šta će, kako će, međutim, I tu se pojavila ona Saška naša, ono iznutra. Upravo tako, naravno konkurenti nisu očekivali da istrčim, pošto sam 4 sata pre toga imala finale u bacanju koplja, verovatno su mislili da sam umorna, ali jednostavno adrenalin, ta euforija je mene nosila da sam ja toliko bila odmorna i bila spremna za finale za 100 metara. Imao sam utisak da se ova osjećala sigurnom, da će te dobije. Jeste to primetila u govoru tela njeno, kako se ponašala? Naravno, ona je evropski šampion do sad bila, ona je nosila titul evropskog šampiona i na 100 i na 200, tako da je sigurno bila sam uverena i da je znala da vredi, tako da, ali jednostavno kažem, 100 i 200 metara su jednostavno discipline koje se trče srcem i delići sekunde odlučuju. Ako gledamo samo 100 i 200, ti si junak evropskog prvenstva. Svemu tome dodala si koplje, čime si pokazala svoju kompletnu i ljudsku i sportsku ličnost. Imaš i snagu i brzinu, nema treće. Upravo tako, ja sam rekla kada smo krenuli 100 i 200 metara da će mi to mnogo značiti za bacanje koplja, pošto i eksplozivnija sam i brže i snažnija, tako da
sve se to poklopilo, što bi rekli, sve kockice se na evropskom poklopile. Koplje nisam uspeo da gledam, pobeglo mi je. Kako je to išlo? Koplje je bilo dobro, od samog starta sam bila druga, naravno, opet, koplje je tehnička disciplina, jedna od najtežih, to je prosto uživanje gledati kako leti koplje, svaka čast, ja čestitam devojci koja je iz Holandije, ona je dosta mlađa od mene, tako da, to je bio njen dan. Ne, ali uvek kada bi se pojavila na stazi ili na bacalištu, ti si obarala rekord. Sada sam u Poljskoj oborila sve rekorde, i na 200, i na 100 metara, i na koplju, što se tiče lično mojih rezultata. Ti si sad gazda na tim stazama i u koplju, je li tako? Ja sam trenutno sam evropski šampion, na 100 i na 200, vice šampion u bacanju koplja, ali sada držim ja evropski rekord na 100 metara. Dobro, kaži mi, si razmišljala o još nekoj disciplini ili tu se zadržavaš? Recimo 400, jer bi mogla da istorčiš? Mislim da je dosta, ipak sam ja više za ove kraće staze. Dobro, ideš, studiraš, kako ide taj deo? Studije idu odlično. Uklapam sve. Sve si, bravo. Negdje sam pročitao jednu rečenicu koja me oduševila, moj verenik. Da. Ajde, ajde, da te čujem. Pa, ja kažem, on je meni, pored porodice, najveća podrška, opet, mi smo se upoznali u Berlinu 2018. kada je bilo evropsko prvenstvo, počeli da živimo zajedno, on se doselio ovde, sad imamo zajedničkog trenera, provodimo vreme zajedno, treniramo zajedno, guramo jednog sebe, kada jedan padne, tu je drugi da podigne, da da podršku, tako da, sport donosi mnogo toga. Jer nije, tako je, jer nije tajna, ko je to? Nije, naravno, to je paralimpijac iz Crne Gore, Danilo Gojković. Crnogorac? Da. Hoće da ga dovedeš u Pirot ili ideš dole? Dolazi on stalno dole, voli on da dođe. Dobro, kaži mi, kad dolaziš u Pirot, rekla si mi negde tamo u julu. Pa, to ne mogu tačno da vam kažem, zato što i dalje ne znam kakve su sve obaveze u Beogradu, ali čim budem saznala, javit ću. Kaži mi, šta sledi dalje? Što se tiče, dobro, Tokio, čekamo Tokio, a do Tokija? Trenutno kreću pripreme za paralimpijske igre, radit ćemo marljivo, vredno, kao što smo i do sad, pa ćemo videti. Do olimpijade, ali imaš neku proveru? Mislim da neće biti nekih takmičenja, ali o tom potom možda i bude neko, vidjet ćemo, sve zavisno kako se sve uklapa. Pratiš? Šta se događa u Pirotu? Sve sam videla, sve sam ispratila, obaveštena sam o svemu. U sredu, sutra se igra ova druga utakmica, bit će nerešeno jedno 20 razlike za nas, moja prognoza. Ja im želim sve najlepše i da pobede, naravno, ipak to je moj klub. Jer tebi stoji još uvek legitimacija za rukomet ili ne? Pitam to ako nekad da pomogneš malo možda. Mislim da ne. Ne bi ti dali ovi tvoji. Ipak, na dve strane ne mogu. Da, znam kako te čuvaju i paze. Ja sam u kontaktu i sa tatom i mamom. Pretpostavljam da će oni skoro doći ovde. Brat igra fudbal, vidim. Dobro, se uželela Pirota, suvišno pitanje. Jesam, naravno. Ipak, to je moj grad gde sam ja porastao i odakle sam potekla. Ajde, evo, imaš priliku sad na broj sve koga želiš da pozdraviš. Inače, ja ti kažem da portal ima milionske posete i da gledaju svi širom sveta. Tako da možeš i Crnogorce tvoje da pozdraviš. Naravno, šaljem svima pozdrave koji mene znaju. Neću nikog imenovati da slučajno nekog ne zaboravim, zato što ih ima previše, ali svi koji me znaju, koji me podržavaju, koji me vole, imaju veliki pozdrav od mene. Saška, ti si čudo naše. Mi se ponosimo, volimo te i jedva čekamo da dođeš. Hvala, drago mi je da je tako.